da Dejan više uopšte ne voli Dalilu, ali da prosto oni su proveli 5 godina zajedno, da li je njihov brak bio loš ili dobar, u to stvarno ne ulazim, ali da nekako postoji neka žal, jer oni su se rastali i to iz neke njene zaljubljenosti, ali je ona... Prevare. Da, da. Da, zaljubila se drugog muškarca, odlučila da ide dalje, pričala kako je taj život sa njim ne odgovara, kako je smorio i to, ali tad isto pokušavao da osjeti, to sam napolju gledala, na primjer, onaj... Ona priča o onom putu, ne znam, Loznica ili kako već. A reci kako je to izgledalo? Bolest. Pa da, jeste, ali opet nekako ga razumem, jer koliko je primećivo, toliko i nije primećivo šta se dešava ili prosto nije hteo da prihvati. Ja smatram da postoji ipak neka žal za tim, jer on je u glavi nju imao kao neku totalno drugačiju osobu i kad se već, ajde da kažemo, nekim postupcima ukanalila, da se baš ne ukanali onako do kraja, jer ovde, eto, tim postupcima što se tiče Anđela, dopustila je ovde, dozvolila je da svako da za pravo da ustane i da je komentariše najgore moguće. Da je nekako ipak hteo dodatno da je osvesti, da je onako nekako vrati, da ipak jeste se ona ukanalila, ali baš onako da se ne ukanali skroz do kraja. Hvala ti, pitanje sledeće za Dejana. Dejane, aha, možda govoriš slobodno. Da, da, ne moraš kako god. Mislim, ljudi što komentarišu tu se njihove neke odrvite, to jest, za neko vreme oni smatruju da je to trebalo, u ovom trenutku oni smatruju da je trebalo, u ovom trenutku oni smatruju da ovaj trenutak nije za to i da onaj trenutak nije za ovo, a da ovaj trenutak ne može biti ovakav i da ovaj trenutak nije za ono i trenutak za ovako i za onako. Ne interese me, ja ništa nisam komentarisao, oni sami sklapaju priče o Anđelu, o Filipu, o Dalili, o meni, o situacijama, o vremenu, o ne znam čemu. Tako da ja ništa nisam komentarisao, ljudi sami pričaju i sami iznose jedne nedelje jedno mišljenje, druge nedelje drugo mišljenje. Moje postupke ništa nisu videli. Od onog trenutka kad sam ja precvikao lobanju sebi, od tog trenutka ništa nisu mogli da vide. Tako da oni sami prave ovde, sebi prave verziju koju sami veruju ili ne veruju. Ili imaš nešto da... Nije samo vi i vi vašim odnosom. Znaš, kad tvoja devojka kaže da si se svanila... Da, ja kažem, uopšte da, ona. Znaš, nije samo... Ne, Aleksandra, da, ona je glavni, ona ima krunu svega toga. Ne, znaš, nije se javilo meni u toku snaka. Da, znam, ne kažem ti, nego tako neki koji komentariše da ono stop, to je druga stvar. Osobe koje komentarišu ono iz meseca u mesec imaju... 165 mišljenja, tako da ljudi koji... Ili baš nešto da prokomentarišeš na Dalilne rečenice koje je sad malo pre... Pa nisam ni slušao. A nisi slušao? Nisam slušao sa Miću što je pričao i... Ne, pa dobro, pričala ona pre Miće. Sanja, Ana i Miki. Nisam slušao. Pitanje za tebe. Kako si noćas uspio...